Drugoplasirana superfinalistkinja elite Aneli Ahmić i njena rođena sestra Sita Ahmić odavno se poznaju sa Nenadom Marinkovićem Gastozom, za koga se uveliko priča da će ući u novu sezonu realitija Elita. Naime, na fotografiji koja se vrti na društvenim mrežama, vidi se kako Sita i Aneli poziraju sa Gastozom raspoložene, a bilo je dosta onih koji nisu znali da se poznaju uživo. Podsjetimo, multimedijalna ličnost Nenad Marinković Gastoz nedavno je napustio tajlandski zatvor, o čemu je govorio u emisiji Amidži Show. Dobro sam, nikad bolje. Kada sam vas video sve, mnogo ste mi lepi. Nisam tamo imao priliku da vidim žensko. Ja sam otišao da gajim marihuanu jer je to tamo legalno. Rešio sam da promenim ceo svoj život iz korena, da prodajemo marihuanu, gde se desi skroz druga situacija. Došla mi neka ekipa iz Srbije na Tajland da im donesem neke pečurke, pošto je to ilegalno. Ja krenem, ujede me denge komarac, 7 dana sam bio u krevetu i nisam mogao da ustanem, a pečurke su bile u kancelariji. Da bi došla policijska kontrola, našli su to i ja sam otišao. Ja nisam hteo da dođem odmah, da bi posle mjesec dana me zaustavili na motoru. Ja bio pijan i posle kreće priča. Sve ostalo nije bilo normalno. 70 i nešto dana sam proveo tamo, u dva imigraciona zatvora i dva pritvora. 115-120 ljudi koji stvarno nisu normalni. Imao sam situaciju da gledam čovjeka koji priča sa čašom vode. Imao sam gadosti da budem u prostoriji sa takvim ljudima. Imao sam mušku Miljanu Kulić tamo. Pravio sam od toga neki film, neku zabavu. U svemu sam tražio zabavu. Ma kakve, niko me nije maltretirao, odmah sam upao u bandu, govorio je Gastoz.